I pozdrav ljudi, ja sam Game Master Ervi i sa mnom je drug koji zove Nova Blast Studios i igrat ćemo Dragon Ball. A normalno. Da. Neću nositi slušalice. Ljudi, slušalice da nosim jel krište, evi šta je tu. Ovako, ovo su ti za početak koje imamo, trebamo da odključamo ostale. Koji ćeš budeš za početak, evo? Ajde, budemo... Kak ima, da vidim. Koji ćeš budeš, samo ja ću biti taj. Ti možeš biti... Da budem Vegeta. Ne, nismo ga odključali, imamo samo njegovog kao nekog jačeg oblika, hoćeš njega? Može. Krećem. Igraš na to, na ovo, snaći ćeš se, ja igram na ovo i na ovo. Idemo odmah, skupit ćemo se samo zmajeve kugle za prvu epizodu i to će nam dugo trebati. Na jedan udaraš. A, da. Mislim da mene mladi, tebe je mladi. Ja ću ga srediti. Čekaj da dođe dole. Bam! Koji udarac još, skinem mu pola helta. Dobre, pomozi, ajde, ja ne mogu da ga zadržavam cijeli dan. To ja ću ga dobiti. Aha. Hoće da bude jedna spektakularna pobjeda. To, dobili smo. Oj. Lagano. Ili dobra igrica? O, da. Dobro, sad smo njega otključali. Super. Ko ćeš ti je boš, ja sam ono, opet biti. Sad ću ja... Vidi ovoga, imaš njega otključali. Može. On je kao neki Goku. On je Goku iz Dragon Ball GT. Ili Vegeta, ne znam. Ali znam da je Goku. To je bitno. Da, ja mislim da je to. Da, to je. Iz Dragon Ball GT jeste. Ovo je najjači Goku. Da. Pa ne znam baš. Ja letim gore. Beži! Ne vredi ti što ste... Holy shit. Ja ću ga srediti. Sprečit ću njegov udarac. Telefon! Uzirat ću. Evo nas ljudi, zvonio mi je telefon. Mrtvi smo. Ali ovo je veliki poraz. Idemo. Kak je to Super Saiyan 3, šta je? Ne, to ti je kad se borio protiv Frize, pa kada je postao s dugom kosom. To je najjači oblik. Mislim da je to Super Saiyan 3. Ti ćeš biti posle ovaj, koji sam sada... Možda budeš taj plavi. Ajde. Taj Goku, bit ćeš taj posle, dok ću ja biti taj najjači. Običan Super Saiyan Goku. This is not gonna... Bam! Dobro, ajde, mogu da ga sredim. Više ovaj imate neki udarci, ali jako puno traže. Čekaj, nemoj ga udarati. Znaš na koji udaraš? Na. A? Pa da. Pa vidim da ga ne udaraš, ti si taj plavi. Ajde, možemo ga dobiti. Ja ću opoletim, u visu ću ja ga sredim, gdje je? Teleportuje se, to mu je brzina. Gore. Mislio sam da će iskoristiti njegov najjači udarac. Najjači udarac? Nije. Daj, ne možemo da ga sredimo, gotov je. To, sredili smo ga. Ljudi, sređen može malo izgledati dosadno, ali nije, zabavno je. Ako želite igrati ovu igricu, u opisu će da bude. To se igra preko internet. Evo ja sad biti taj najjači koji ćeš ti... Ja ću... Aj, krivim, što ne? Ako što ima ćelovo. Znam. Ovako na 5 i 4 udaraš te, na 6 ga udariš nogom da odleti u vis. Na 1, ako iskoristiš svu snagu, udaraš šakama. Idemo na 3. Evo da dobijamo Vegetu. Pored mene ćeš dobiti 100% Vegetu. Ti ćeš biti Vegeta kada ga to kao obožavaš. Još te snag, se gledao kako ću ja da ga dobijem. Večera! Nećeš da mu. A vidi koliko tebi skinuo helta. Maš tamo Vegeta! Ti si mrtav, mislim. Znam. Mogu da ga sredim? Nisam trebao izabrati Krilina je. Daj, 2 poteza ga je sredio. I mene u 3. Game over. Sad mrzim Vegetu. Koji ćeš da budeš? Oš ovaj plavi. Ovo je najjači od njih. Od tih početnika. Si li spreman? Ja ću, znaš šta uraditi za početak?
Reći ću ti. Ko kukavica pobeđi gore dok ne iskoristi svoju spust. Oho! Ajde, bori se Vegeta, sa mnom. Evo, spustio sam ga dole, ej, udaraj ga. Iskoristi na njemu napad, priđi njemu. Priđi. Evo! Letiš šaku, klikćeš gore. Da. A ne mene udariti još do kraja. Ja ću te spasim. Oooo, dobar si. Za početnika. Ako želiš igraš ovu igricu, bit će u linku. Nemoj toliko, samo da klikćeš. Da. Pomagaj! Da. Pomaži. Evo. Pa, 4 sat. Pa, spasio sam te. Pa ne da mi uzimaš. Kill. Pa, možda. Ja sam dole, ali živ sam. Dođi dole, dođi. Dobro, imaš malo helta. Ja ću ga, stani, pomeri se. To je ta. Yes! Ovo bit Vegeta. Ajde, može. A rekao si ga mrziš. Može biti njegov jači oblik ovaj. Koga briga? Daj, to je njegov neki jači oblik, sad ne znam kako. Ima na 1000 Dragon Ball. Ej, mislim da je ovo mali ovaj, znaš ko je to? Aj pogodi. Fuj! Ko je ovaj, aj? Taki mali, ko je još u Dragon Ballu mali? A Super Saiyanac je. Ne znam. A zar si zaboravio? A viš kako odeću nosi? Ko ima još takvu odeću? Ne znam. I ko se tako bije? I plavu kosu? Pa ne znam ja. Pa seti se. Jel u Dragon Ballu neko taki mali? Pa. I tako jak. Ko još ima takvu snagu? Ne znam. Ja ću te spasim. Da ga nisam zaustavio, ubio bi te. Evo! Svi da ništa nisam ja upao. Nice. I tebi još moram da editujem dok ja mrzim me sad krekovati, ja sam mrtav. To, pa mlati ga u visu, tako je. Ja ću ga srediti, stani. Joj. On će tebi srediti. A, tako bude. A ko je to stvarno? A? Ko je to stvarno? Ne znam. Od Gokua sin, kako zove onaj mali? Gohan? Gohan. Jes. To je Gohan, bre, vidiš kak je? Ej, to je mali Gohan. Ovo je srednji Gohan. Ovo je neki veliki, to nije Gohan. Da vidi kako Piccolo urađa. Ljudi, za prvu epizodu je to. A napišite u komentar da li da nastavimo. Do sljedećeg. Ćao. Ćao!